Sećam se, to je bilo nekada neki restoran. A šta je sad znaj? Tu se neke... Šta ima tu sve? Savez gluvih je tu bilo. Ha? Savez gluvih. Da, a ovo? To trenutno mi koristimo... To je vaše, a? Da. Crveni krst. Trenutno, kao magazinski. To vam je magazin. Da. Dobro. Okej. A gore šta ima? Omladinska. Sve? A ovo desno gde je bila sala? Tu je neka agencija, pravo da ti kažem. Agencija? U okviru omladinske zadruge, da. A ovde ne znaš šta je? Ne znam, ne. Tu su nekad igranke bile. Gore stajeva bend i tu se sviralo, a tu je bio restoran i još neke kafane, šta beše tu sve. Interesantno.